I pozdrav braćo, dobrodošli u novi kripto video. Danas mala analiza trenutnog stanja na tržištu i pričamo o altovima i par možda zanimljih altova za koje mislim da će skočiti jedan posebno zato što se neke stvari dešavaju. Da li je to garancija da će skočiti? Sigurno nije, ali zanimljivo je, tako da pogledajte do kraja. Krenut ćemo od Bitcoina. Cena Bitcoina malo pala, vrlo dosta nestabilnosti na tržištu, pogotovo zato što je veliki ljudi iz tradicionalnog tržišta treba da objave neke podatke za kamate, treba da objave kolika je inflacija itd. Sve to nisu sjajni podaci, tako da je tržište vrlo nestabilno i onda ovi veliki vole to da koriste, malo dumpuju, malo kupe, shortuju, longuju itd. Tako da mi tu ne možemo ništa posebno da uradimo, ali možemo nekim taktikama da izvučemo maksimalni profit, tako da to je cilj. E sada, prva stvar, dakle vi vidite cenu Bitcoina. Ići ćemo na CryptoQuant čisto da vidite koliko Bitcoina ima na menjačnicama. Znači ova ovde linija, ljubičasta, je koliko Bitcoina ima na menjačnicama. I ovde vidite drastičan pad broja Bitcoina na menjačnicama. Znači, stvarno, ako gledamo istoriju i zadnje, da kažemo, praktično 2019. ovo je najmanja količina Bitcoina na menjačnicama od kada se ovde prati ova statistika. Što je, naravno, bullish. Zašto? Zato što ako hoće neki novi veliki da kupuju, a kupuju preko menjačnice, nema dovoljno. Ali sa druge strane, ono što je možda čak i bitnije, idemo stablecoin i koliko njih ima. Stablecoina nikad više. Šta to znači? Šta to treba da vam kaže? Dakle, imate s jedne strane sve manje bitcoina na menjačnicama. Sa druge strane, sve više keša na menjačnicama. I sada se desi neka pozitivna vest. Recimo, Rusija i Ukrajina dogovore se, sve je okej, mada nikad ništa neće tu biti okej, ali recimo, zaustave se ratne operacije, to će biti vrlo bullish za sva tržišta. I tu imate ogromnu eksploziju, da imate ogromnu sada količinu novca, a malu količinu, recimo, Bitcoina. Tako da, to može da dovede do velikih, velikih pumpi. Svakako, potražnja za Bitcoinom je stabilna. Kupuje ga i Sailor, i UST, Luna ekipa, itd., institucije. Tako da, interesovanje za kupovinu generalno ima. I ovo vam znači da jednostavno može da se desi neki hype, neki FOMO, da jednostavno neće biti dovoljno Bitcoina i možemo da imamo jedan nenormalan brzi skok. Tako da uvijek imajte spremni i budite spremni da iskoristite to čak i za neku malu prodaju. A sada idemo da gledamo altove. Što se tiče ETH, znamo da nam stiže veliki upgrade, stiže nam ETH 2.0 i zato ETH vrlo nezahvalan za trade, vrlo, vrlo nezahvalan. Ono što treba da se desi je za narednih 2-3 meseca da pređemo na ETH 2.0, to će dovesti naravno do manje inflacije itd. i treba da dovede do ozbiljnog rasta cene. I zato je ETH trenutno meni no trade zona. Što se mene lično tiče, ne tradujem ga. Ako padne, možda mogu da dokupim malo, ali što se tiče trgovanja, jednostavno, previše mi je rizično, ne želim da prodam i da mislim kao, uzeo sam malo profita i da mi onda pobegne cena, jednostavno, sa ETH-om trenutno ne tradujem. Znači, mogu možda da kupim malo, pa da čekam još i to je to. Međutim, sa drugim coinima, baš sa onima o kojima smo dosta pričali, recimo Moonbeam, recimo Oasis, recimo Zilliqa, recimo DeFi Kingdoms, znači sa njima ste mogli stvarno da napravite lepe trade-ove. Mi smo Moonbeamu pričali nekoliko meseci, ja sam imao i ordere i na 5 dolara čak, ali sam nastavio da kupujem sve do dole i zadnji neki meni buy orderi su bili oko 2.2, što je bio negde low, što je ono, imao sam i malo sreće i malo pameti u isto vreme, tako da to je dobro prošlo i imali ste ovde svugde malo da povadite profita i ja sam naravno delimično vadio profit, jer sve preko duplo u ovakvom marketu je fenomenalna zarada. I sada on opet pada i sada možda opet može da se ulazi čak možda ispod 3.5, vidjet ćemo. Još nemam tu neke postavljene ordere. Slična situacija je i za Rose. Rose je inače pre ovog pada fino znao da se drži tu oko tih 30 centi, ovde smo imali taj period, posle pada povratak na 20 i onda opet na 30, to vam je stvarno lep profit. Sa 20 na 30 mogli da se uzme profita, sada je na 25, tako da neki buyback, što da ne. Slična situacija sa Zilliqom, išla je čak do 20 i nešto centi, ovde jesam vadio profit, ali isto, dakle,
postepeno, ne sve, i dalje imam većinu zilike, ali čisto uzimao se profit odavde malo na gore. Sada trenutno stagnacija, vidjet ćemo, čekam da li će se vratiti na ovih 10 centi. Inače, ja sam kupio ponovno na 10 centi. Kod zilike, zanimljiva situacija, mala tajna. A ako odete ovdje, tražite menjačnice, samo da nađem. Evo ga, 11.84 na CEX-u, a svugde 12.4. Preključ u stvari je bila cena na CEX-u 10 centi, a na Binance-u 12.5. To je ogromna razlika i savršeno za neki trade. Tako da znate da je trenutno na CEX-u, link dole, nešto jeftinija zilika, pa ako hoćete da radite neku malu arbitražu, jer nema toliko volijuma da sad vi možda kupite ovdje za 50-100 hiljada dolara, pa da napravite 20% neku ogromnu razliku, ali možete na nešto sitno da se igrate i da kupujete jeftiniji, možda potencijalno prebacite i tako dalje. Tako da, zilika na CEX-u, nešto jeftinija cena. DeFi Kingdoms, za ovo znate i sami, ko je gledao te klipove, ja sam ovo praktično kad smo pravili tutorial, to je bilo u najvećem hajpu, kupovao na 18, to je sve palo. Posle sam se malo ovdje negdje dokupio, ali jako, jako malo. Propustio sam realno većinu, nisam uspeo da tu cenu svoju smanjim sveukupno, ali uglavnom sam držao, imam možda kupovinu 2-3 coina i još nešto što se možda skupilo na samom stejku, tako da ovo sam istrpeo, ali generalno bio je fin trader i on ovde pao na 4 pa se vratio na 10, tako da imalo je gde može da se napravi kinta. E sada, što tiče nekih coina gde se isto fino zaradilo, to je NextEarth koji je sada možda i najzanimljiviji. Zašto? Zato što imam informacije, ne znam koliko toga je javno, koliko nije, ali suštinski oni bi trebalo sljedeće nedelje da izađu na centralizovanu menjačnicu. Vi imate cenu koja jeste malo pala, ali je relativno stabilna. Mislim, ovo je zadnjih 90 dana. Ovo je bukvalno stablecoin cena. Što je odlično. Zašto? Zato što sada stižu bitne stvari. Šta sve stiže za NextEarth? Stiže sljedeće nedelje listovanje na centralizovanu menjačnicu. Kada token koji je samo recimo na PancakeSwapu, Uniswapu, ode na centralizovanu menjačnicu, skoro uvek bude pumpa. Znači ovdje ne pričamo o stvarima koje su 100% sigurne, nego opet gdje su veće šanse za nešto. Tako da skoro uvek kada se pređe na centralizovanu menjačnicu, bude pumpa jer krene hype. A i tamo ljudi vide novi coini, možda neki ulože i to sve buđi cenu na gore. To je jedna stvar. Druga stvar, kreće vrlo brzo staking. I šta je interesantno kod stakinga? Što ranije imate NXTT, to će vam zarada od stakinga biti veća, verovali ili ne. Tako da je to jako, jako zanimljivo. I onda, to je još jedan incentiv da ljudi kupe NXTT i još nešto što može da doprinese pumpi. Plus, dok se čeka da izađe sam stake, ljudi će čuvati te coine jer im onda znači veći stake. I dosta ljudi će kupiti samo zbog stejka. Ali to nije sve. Da, ima još. Vrlo interesantne stvari oni rade. Sad, da li vam je ovo kao igrica zanimljivo ili ne? Ja ovdje sada pričam samo oko tokena. Dakle, igrica takva je kakva je, zanimljivo vam jeste, nije bitno. Znači, mi pričamo ovdje da ovdje možete zaraditi nešto. Ako odemo sada na Launchpad, šta je to? Znači, Launchpad vam je mesto gdje ćete, ako imate NXTT tokene, moći da ulažete u neke predprodaje preko ove platforme. Znači, oni su sada krenuli u neka partnerstva itd. itd. i moći ćete, znači, vaš NXTT tu da stavite i da uložite u neke predprodaje. Vi sada, što se tiče bullisha za cenu, imate po meni 4 stvari. Prva, cena je stabilna, iako je sad malo u padu, ali relativno je stabilna, jer ništa se nije dešavalo. Sa druge strane, imate CEX listovanje, imate staking i imate launchpad, koji bi trebalo da donese neke nove projekte. Trenutno ih nema, ali bit će, tako da smo još uvek rano. I kad to krene, sve to može dodatno da nabuđi cenu, tako da sam tu iskreno dosta bullish i očekujem neke padove. Pazite, samo 26% od all time high-a, sad obično vam kažem da uzimate što bliže all time low, ali projekat je na početku, pa ne važe baš identična pravila. Vidjet ćemo šta će biti s NextEarthom, što se mene tiče, ja sam deo prodao, naravno da obezbedim profit, ali sve te pare i dalje stoje tu, tako da možda čak i nešto vratimo ovih dana, da uradimo neki mali buyback s moje strane, jer listovanje na menjačnici, iskreno mislim da može da bude
prilično, prilično bullish stvar. Da li će tako biti, ne znam, ali obično je tako. Tako da, eto, to vam je to što tiče ovog klipa. Nadam se da vam se dopao, da je bio koristan. Ako imate neke komentare, slobodno dole. Ostavite like. Se vidimo, braćo, u sljedećem klipu.